mi smo sestre, što puno radimo. Pa se zato s nikim ne družimo, pa se zato s nikim ne družimo. Pa mi bi se družili, ali nemamo vremena. Kako da se družimo kad radimo od jutra do mraka? Nema se stara, moramo popuniti. Što pa ćemo? Kod nas su smjene su dvije sestre, nema. Guste smjene i nemamo vremena za druženje. Ali šta ćemo? Nema, razmišljamo da si nađemo neki posao gdje ćemo imati radno vrijeme, pa da se onda možemo malo i družiti, živjeti koji svi ostali. Nećemo se mi više truditi. Zato ćemo u Švedskoj raditi. Zato ćemo u Švedskoj raditi. Radit, kažeš radit? Da. Ma kaki rad u Švedskoj? Ja sam čula da oni u Švedskoj ljudi niko ne rade, naročito naših godina. Dobro, ove ćemo izostaviti, ali malo ovi stariji. Ma to tamo živi sve na socijali. Ja i ti katice, nema šanse da radimo, možemo samo socijalu. Ja neću ništa. Neš ići. Ma ja hoću. Eto, ja bari se hoću. Ja ne. Malo raditi i nađeš kakvog mlađeg čovjeka od 83 godine mirovinu dobru ima, ja ostanem, neću se ni vratiti. Šta ću? Pa povuču ja i tebi ćeš jezik učiš. Pa imam već, pa znam. Pa ćeš naći nekoga ako ne znaš jezik. Pa znam već nešto. Pa već znaš nešto. Zemljo naša, zemljo naša, lipa i bogata. Ostala si bez svojih Hrvata. Ostala si bez svojih Hrvata. Ma nije da ostala bez Hrvata, ima nas još koji nećemo svi otići u Švedsku. Neki ćemo i tu raditi, ali vidiš, vratit će se ti neki, vidiš da nude poticaje. Da? Da, 200.000 kuna daju, poslije će vratiti. Pa šta je to? A što, malo ćemo sačekati još, pa ćemo možda dati 200.000 eura sad kad uđemo u eurozonu. Kako nije ništa? A, oni koji hoće vratit će se, oni koji ne budu, ali znaš šta? Ako se i ne vrate. To za pa evo, mi penzioneri ćemo malo si popuniti svoj budžet. Budžet, pa ćemo bolje i mi živiti. Lipo će biti njima, a bit će i nama. Dobro. Zapjevajmo na veselje svima. Nek se čuje, još uvijek nas ima. Nek se čuje, još